Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će preko poštanske štedionice izvršiti isplatu redovne i privremene novčane naknade za april 2020. Redovna novčana naknada za nezaposlena lica biće isplaćena u petak 22. maja, dok će privremena novčana naknada za lica koja žive na i izvan teritorija Kosova i Metohije biti uplaćena u subotu 23. maja.